Ćao svima, ja sam Sandra, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život. Za one koji prate moj kanal i sa kojima radim, ćao zvezdice moje, nadam se da sijate. Jeste vi zvezde svog života? Elem, u ovom videu ću da vam dam par savjeta kako da u svoj život privučete svoju srodnu dušu. A oni koji već imaju svoju srodnu dušu ili misle da imaju svoju srodnu dušu u svom životu, kako da svoje odnose sa partnerom unaprede. Nebitno da li ste muško ili ste žensko. Savjete koje ću vam ovdje dati, to su savjeti koji ja koristim i koji u principu jedini funkcionišu. Sve ostalo što možete da preduzmete su samo, kako da kažem, zakrpe, jer ako nema one osnove koja je negde unutar vas i koja zrači iz vas, mislim, sve što imate oko sebe je rezultat onoga što zračite iz sebe, svojih nekih verovanja o sebi, o ljudima, o životu, o svemu. Tako da, ako želite nešto bolje u svom životu, onda morate da menjate taj svoj odnos prema sebi, morate da menjate svoja verovanja, da čistite neke situacije iz prošlosti i tako dalje. Poslije ću vam reći konkretne, kako da kažem, korake ka tome da imate dobar odnos sa svojim partnerom. Ili vi koji nemate partnera, kako da privučete partnera u svoj život. Ja sam, ajde da kažem, ja sam trenutno bez partnera, radim isto to što ću i vama da preporučim, ali sam se uverila da to nešto funkcioniše jer sam privukla u svoj život partnera koji mi je, počevši s tim koracima koje ću vama objasniti, kad sam počela da radim s njima, posle vrlo kratko vreme sam privukla partnera u svoj život. Međutim, pošto jako snadno radim na sebi i radim na tome da poboljšam svoje veze, onda je došlo do mimoilaženja u smislu, znate kako se obično dešava u vezama, ako jedna osoba radi na sebi, druga ne radi, onda ili ćete iz te osobe s kojom ste izvući njenu bolju stranu, ono na čemu radite, ili će ta osoba otići iz vašeg života, ali taj odlazak obično ne bude tako bolan kao kad ne radite na sebi, znači bude mnogo manje bolan. I ono što prvo hoću naglasim, pre neki dan sam pričala s nekim prijateljima i u jednom trenutku, znate kako nam svi kažu u fazonu, ma ti si sam zato što imaš visoke standarde. I ja sam u trenutku stala i rekla da, ja imam visoke standarde i moji standardi su svakog dana sve više i viši. Znači, neću da snižavam svoje standarde, neću da neke vrline pretvaram u mane i da prihvatam mane. Zašto bi prihvatala mane? Ako mogu u svoj život da privučem neku kvalitetnu osobu, to jest osobu koja meni odgovara i po mojim nekim merilima, ok, ako ne mogu, radit ću na tome dok god ne privučem u svoj život osobu kakvu želim i odnos kakav želim. Tako da ja radim isto ono što ću vama da ispričam. Prvo što moram da vam kažem, to je da, kao što sam malo pre rekla, ono što zračite iz sebe, to je ono što dobijate u svetu oko sebe. I jako mi je zanimljivo da ovdje na YouTube-u, i ne samo na YouTube-u, na svim društvenim mrežama, svi koji me kontaktiraju, svi, 90% ljudi koji me kontaktiraju me u smislu ovih nekih recepata alternativne medicine koje sam dala na mom YouTube-u, ali to nije moja, kako da kažem, ekspertska sfera. Ja sam, mislim, ono što se današnje vreme zove životni trener, znači to što ja vama dam neki savjet vezano za vaše zdravlje, šta bi mogli da koristite, time samo ublažavate svoje
ublažavate posledice. Jer svaka bolest u organizmu je posledica, nije uzrok. A moja ekspertiza je da radimo na uzroku toga, da oslobodite bilo koji negativni šablon, negativno verovanje koje imate u sebi, u svojoj, da kažem, podsvesti, a koji je prouzrokovao to što vas boli želudac ili vas bole bubrezi ili vas boli ovo ili ono. Uglavnom, znači, nemojte da očekujete od mene da vam pričamo o nekim alternativnim lekovima. Ja mogu to da vam kažem, ono što iz svog iskustva, iskustva mojih roditelja i ljudi oko mene, što znam, i to vam uglavnom postavim na YouTube-u, ali imajte na umu da u stvari moramo da pričamo o tome. Znači, to se zove taj neki, kako da kažem, rad na sebi i rad sa životnim trenerom, ili ste rad sa trenerom za transformacije, kako bi rekli. Ima tu mnogo naziva kako nas zovu. Ranije se to zvalo guru, sad se ima milion naziva. Nebitno. Elem, da se vratimo vezama. Znači, u svoj život privlačite ljude, to jest partnere, onakve kako vi verovanje imate da jedan partnerski odnos treba da bude. E sad, vi možete svesno, mi svi svesno verujemo da smo mi divna osoba, savršena, zašto ako sam tako dobra i savršena, ja u svoj život ne privlačim isto takvog partnera, i onda dolazite do onoga kao suprotnosti se privlače. Ne, to nije tačno. Sličnosti se privlače. Znači, ne privlačite vi u svoj život ono što vi mislite o sebi, svesno, već privlačite u svoj život ono što negde verujete, svoje stavove i duboka svoja verovanja o tome kako izgledaju veze. Uglavnom se to, eto, to je neki prvi korak koji bi trebali da preduzmete, a to je da se osvrnete na svoje prve veze u životu na prve odnose koje ste imali u životu, tipa u detinjstvu sa kim ste odrasli. Obično, taj odnos koji ste imali žene sa očevima ili muškarci sa majkama, mi posle dalje u svom životu pokušavamo taj odnos da takav odnos kreiramo u svom životu. Bez obzira što nam se taj odnos nije sviđao. I onda sebi kažemo kao, ne, ja neću da budem takav, međutim to ne, ja neću da budem takav je samo reakcija. To nije pravo isceljenje tipa oslobađanje od toga što smo naučili da je naš odnos sa našim ocem bio takav i takav. Znači, mi samo tim buntom svojim ništa ne postižemo. Mi ćemo i dalje da privučemo osobu u svoj život koja će biti slična našem ocu, sad pričamo o ženama, ili ako muškarac u pitanju sličan našoj majci, njegovoj majci. Tako da, ono što treba da se radi, sad to treba ja ne volim, ali što se preporučuje, a to je da recimo uzmete jedno parče papira i olovku ili svesku i olovku naravno i otprilike se setite svega što je vezano za vaš odnos sa roditeljima. Šta vam se u tom odnosu nije sviđalo? Da pogledate koliko su vaše veze, partnerske veze u nastavku vašeg života bile slične tom odnosu koji ste imali sa roditeljem. Možda onaj ko nije odrastao sa svojim roditeljima, nego je, šta znam, usvojen, uglavnom je svoje, kako da kažem, iskustvo o odnosima i verovanja stekao od svojih tih nekih roditelja koji su ga usvojili. Ili ko nije imao roditelje, ko nije odrastao od roditelja, taj je svoje iskustvo o odnosima i svoja verovanja o odnosima stekao na osnovu ljudi kojima je bio okružen, braćom, sestrama, ne znam, tetkama, ujnama, strinama ili uz koje god da ste odrasli. Znači, tu pogledate sve te svoje
prve odnose koje ste imali u životu, kojih se sećate i koji su, i vidite kakvi su ti odnosi bili i 90% sam sigurna da ćete zaključiti da su i vaši odnosi sa partnerom, sa partnerima bili skoro adekvatni tome kakve ste odnose ili kakvi ste odnosi vi imali sa svojim roditeljima ili s kim ste odrasli, ili takvi da kakve su odnose oni imali među sobom. Znači, tu je sad poenta da vidite šta je to, kakvi su to bili odnosi i šta vam se u tim odnosima nije sviđalo. A onda lepo uzmete drugo parče papira ili svesku i uradite praštanje tim osobama. Znači, praštanje je nešto što je lek, bukvalno lek. Jer kroz praštanje, ja imam negde na svom sajtu 2-3 primjera o tome, gde možete da pogledate, kroz praštanje vi, kako da kažem, ne radite to da bi vi svi sad se ponašali kao anđeo, sad ste vi oprostili nekom i sad ste vi kao Bog zna kako super fini, dobri i tako dalje. Ne, praštanje se radi da bi oslobodili taj deo energije koji smo, naš deo energije koji smo ostavili tu sa tom osobom i koji prouzrokuju u nama to neko razočarenje, tu neku ogorčenost koja je ipak vrsta mržnje. A mržnja ne može privući, ili ogorčenost ne može privući u vaš život ništa drugo osim mržnje i ogorčenosti. Znači, ako ne opraštamo, ne radimo na tom praštanju, naravno ne možete odjedanput da oprostite svima, ali ćete malo, ili sve, ali ćete malo po malo kroz to pisanje, kroz meditaciju osobi da oprostite jedno po jedno što vam pada na pamet i time ćete uspeti da iz sebe oslobodite ta neka negativna verovanja i da formulišete nova pozitivna verovanja koja ćete vremenom, ponavljanjem, kao što se ponavljaju afirmacije, vremenom ćete to da negde prihvatite, što kaže Joe Dispenza, naš podsvesni um je kao kompjuter. Njega downloadujete neki softver i, znači, podsvest je hardware, da kažemo, aj sad tehničkim kompjuterskim jezikom, a mi u taj hardware moramo da stavimo neki softver da bi mogli uopšte da koristimo kompjuter. Znači, mi downloadujemo u našu podsvest nova verovanja i kad naša podsvest bude zasićena time u smislu da naša duša negde stvarno poveruje da smo mi rešili da promenimo svoje verovanje, moramo ipak da je ubedimo, tolike godine smo verovali jednu stvar, sad ne možemo preko noći da ubedimo svoju podsvest u drugo. Znači, downloadovat ćemo u svoju podsvest neke nove afirmacije, nove tvrdnje, nova pozitivna verovanja i na taj način ćemo i iz drugih izvlačiti ili privlačiti drugačije ponašanje, drugačije, kako da kažem, drugačiji odnos prema nama, drugačiji, ako promenimo stav o ljubavi, na drugačiji način će nas tretirati, na drugačiji način će nas voleti i pružati nam pažnju i ostalo. Znači, to je druga stvar. Znači, prva stvar je obratiti pažnju na svoje prve odnose u životu koje ste imali. Druga stvar je oprostiti. Treća stvar koju ja jako volim i u posljednje vreme vrlo preporučujem, a to je da tim nekim osobama kojima praštamo treba i da se zahvalimo. Znači, ni u jednom odnosu mi nemamo, kako da kažem, samo negativne situacije, već imamo i one pozitivne, imamo i ono što smo od tih osoba naučili lepo. Recimo, ja sam imala problem sa majkom
i dalje radim praštanje moje majci, mislim, ne znam do kad ću, ali još uvek nisam u miru s njom, mada sam, mogu da kažem da stvarno od onog osjećaja kakav sam imala ranije, ovo sad kako se osjećam u odnosu na moju majku, to je, mislim, divno. Iako moja majka nije živa, imajte na umu to da ako vam roditelji nisu živi, to nema nikakve veze. Znači, nikakve veze nema da li su roditelji, još bolje ako su živi, da možete s njima da popričate o tome kakvi su njihovi odnosi bili, zašto su vas tretirali ovako kako vas tretiraju, jer uvek svi smo mi, što kažu, žrtve žrtava. I oni su u svom životu imali takvo iskustvo i nisu znali drugačije da se ponašaju prema vama, osim onoga kako su se prema njima ponašali i kako su njih tretirali. Znači, to je druga stvar. Znači, ne, treća stvar, da im se zahvalite za, evo, pomenula sam moju majku. Ja sam mnogo stvari naučila od moje majke. Znači, ona je bila vrlo jedna vredna žena i mnogo stvari je znala i od oca i od majke, ali sad pričamo o mojoj majci. I stvarno imam mnogo stvari na kojima mogu da joj budem zahvalna. I u startu kad sam radila praštanje, to nisam negde, kako da kažem, konstatovala. Toliko sam bila ogorčena, toliko sam bila razočarana u njeno ponašanje prema meni da sam totalno previdela sve te neke stvari koje su bile pozitivne kod nje u odnosu na mene. Mislim, možda nisu bile u odnosu na mene, ali su bile pozitivne, pa sam ih ja naučila od nje. Znači, po meni je vrlo bitno da uključimo i taj deo zahvalnosti osobama koje praštamo, zahvalnosti na tome šta su nas naučili. Makar i zahvalnost na tome što su nas naučili neke negativne stvari. Jer iz toga što su nas naučili negativne stvari, mi smo sada došli u situaciju da na osnovu tih negativnih stvari znamo šta ne želimo, a šta želimo. Znači, to je treća stvar koju možete da uradite, koju bi trebali da uradite, ako želite da promenite svoj ljubavni odnos ili ljubavni život, tako da kažem, pošto su neki od vas bez partnera, neki su s partnerom. Sledeće što ja preporučujem, to je, evo recimo, da počnete da se ponašate tako kao da svaki dan, bez obzira da li imate partnera ili nemate partnera, kao da svaki dan ćete se sresti sa svojim partnerom. Znači, i da se, kako da kažem, i da se doterujete, i da se sređujete, i da radite sve ono što bi radili, recimo, da danas treba da se setnete sa svojim partnerom. I sad tu mislim na ono, znate, kad se tek upoznajete sa nekim, pa zaljubljeni ste, pa se ipak drugačije ponašate, drugačije se oblačite, drugačije sve radite. Mislim da je vrlo bitno da počnemo to da radimo pre nego što imamo partnera. Ili ako već imamo partnera, da počnemo to da radimo redovno, prosto da bi sebi, kako da kažem, da bi sebi podigli samopouzdanje, da bi promenom tako nekih, da kažemo, sitnica, koje uopšte nisu sitnica, vi u stvari sebi pokazujete i svojoj duši dajete signal: ja želim da se promenim, ja hoću da se promenim, ja sam voljan da se promenim. Ok, sledeće što možete da uradite, to je da, za one koji su, koji nemaju partnera, da napravite, recimo, jedan dan ili jedno veče ili kako god hoćete, koje god doba dana želite, da učinite kao da izlazite na sastanak sa samim sobom. Znači, da se lepo obučite, sredite i napravite neku lepu atmosferu. I ono što ja preporučujem, to je da stavite ogledalo nasuprot sebe i da sebi govorite ono što bi voljeli da čujete od svog partnera. Kao da je to ogledalo vaš partner
i izgovarajući svoje ime naravno, jer ime osobe ima određenu frekvenciju i određenu rezonancu, vibraciju koja je vrlo bitna za nas, jer niko nema ime koje nosi bez razloga. Tako da napravite taj neki dejt sa samim sobom i da u tom dejtu pružite sebi sve ono što bi voljeli da vama vaš partner pruži. I da govorite sebi sve ono što bi voljeli da čujete od svog partnera. Ok. I recimo, šta ja još preporučujem? Da, recimo, sljedećih 30 dana, svaki dan sebi u ogledalu nađete bar 20 stvari, unutar, spolja, kako god, šta god o sebi lepo i pozitivno što vi možete da kažete. Tipa, ja volim to što sam dobra osoba, ja te volim zato što imaš lepa stopala, sve ono što bi voljeli da čujete od svog partnera. Znači svaki dan, pa bar 10 stvari možete da se setite. Možete i da ponavljate, naravno, ne moraju to budu različite stvari svaki dan. Mogu da budu iste stvari koje govorite sebi, ali u onom smislu kao da čujete to od nekog drugog. Se razumeli? Jasno. Idemo dalje. Sljedeće što je bitno je da postanete svesni toga šta vi u stvari želite. Šta vi stvarno želite, ono iz dubine duše, kako želite da vas partner tretira, kakav odnos želite da imate. I tu možete da napravite onako neke liste. Moje liste su dugačke. Recimo, prva lista bi bila koje atribute želim da moj partner posjeduje. Ja tu imam nekih, pa rekla bih 80 stvari. Sad ću baš da vidim. Znači, koje kvalitete ima moja srodna duša, moj partner. Ja tu imam ima poverenje u Boga, voli strane jezike, vodi računa o zdravlju, pun je životne energije, ne znam, radi na sebi, bavi se sportom, ima ujednačenu muški i ženski princip u sebi, svašta nešto, god vam padne na pamet da bi voleli da vaš partner ima kao svoj kvalitet, kao svoj atribut. A onda pravite sljedeću listu. Pravite listu kako želim da se osjećam u vezi. Znači, na mojoj listi, ja sam pisala ovo malo na engleskom, malo na srpskom, želim da se osjećam cenjeno, želim da se osjećam odobravano, podržavano, da mi daje vetar u leđa, ne znam, da me razume, mislim, ovde milion stvari, znači šta god vam padne na pamet. Znači, druga lista je kako želim da se osjećam u toj vezi. Treća lista koju treba da napravite je kako ću ja da kako ću ja da tretiram svog partnera. Znači, šta ću ja da dam iz sebe. U principu, ta lista treba da bude vrlo slična onoj prvoj listi, jer dok ne postanete ono što očekujete od drugog, ne možete ni da privučete. Znači, mora da bude jako slično. Ja sam u startu, recimo, napravila tu prvu listu i onda sam posle određenog vremena shvatila ovo što sad pričam, da ja moram da postanem takva da bih privukla to iz drugog. I onda sam uzela tu listu prvu koju sam napravila, kvalitete mog partnera, i napravila novu listu koju sam započela sa ja sam takva i takva. Znači, sve ono što sam za njega napisala, to sam zapisala i za sebe da sam ja takva i takva. I vremenom
bez obzira što sam te neke liste ostavila sa strane i malte ne zaboravila na njih, jer i ne treba nešto mnogo da se bavite njima, lepo je da ih čitate s vremena na vreme, nije loše, pogotovo ovu listu na kojoj napišete o sebi, jer time radite, tipa, menjate svoje verovanje, radite afirmacije ili te nove pozitivne tvrdnje, nova pozitivna verovanja. I, kao što sam rekla, ne znam što sam počela pričam sad u vezi ovoga, da, to da ono dok ne date, dok ne postanete vi takvi kako želite da vaš partner bude i kako želite da vas vaš partner tretira, ne možete to ni da privučete iz druge osobe. Znači, ova sledeća lista je kako ću ja da tretiram svog partnera. Znači, onako kako želite da on vas tretira, tako ćete da pišete kako vi njega tretirate. Jer ono što, kao što rekao, što iz sebe dajete, to i dobijete. Ok, sledeće što možete da uradite, ja to nisam radila ranije, to sam skoro uradila, napravite listu od bar 5 mesta na kojima bi mogli da upoznate svog partnera. Ali, 5 mesta na kojima niste bili do sada. Znači, ne na mesta na koja stalno idete, već mesta na kojima do sada niste bili. Recimo, ne znam, možda niste, kako da kažem, možda niste učeni na neki dating sajt, pa recimo napišete upoznaću ga na dating sajtu. Da nešto promenite u svom životu. Kapirate? Znači, poenta je da napravite neki korak, da napravite neku akciju, da pokažete svoju dušu, da ste vi voljni, da i tamo gde ne idete, ipak odete da upoznate svog partnera. Nevezano da ćete vi tamo otići ili nećete. Bitno je samo da napišete neka nova mesta. Ok, to bi bilo to. Znači, to je sve što treba da uradite. Mislim, sve. Ipak mora malo da se radi. Najbitnije u svemu tome, da kroz sve ovo što sam vam rekla, vi razvijete ljubav prema samom sebi. Jer, kao što sam rekla, ljubav privlači ljubav. Ja ne kažem da vi sad ne volite sebe, jer da ne volite sebe ne bi privukli nikog u svoj život. Ali, šta je poenta? U onoj meri u kojoj trenutno volite sebe, u toj meri i privlačite i takve osobe privlačite, to jest osobe koje će vam reflektovati onu količinu ljubavi koju trenutno imate prema sebi. Ali, pošto ta količina ljubavi prema sebi može da se poveća, samim tim možete da dobiti više ljubavi od strane drugih. Sad, nevezano da li je partner ili nije partner u pitanju, ali ajde sad pričamo samo o partnerima. Znači, radimo na tome da zavolimo sebe, da prihvatimo sebe ovakve kakve smo, da damo sebi dozvolu da prihvatimo ljubav. Mnogi kažu, ja privlačim u svoj život partnere s kojima imam lep odnos i vole me i sve je to super, ali meni tu nešto fali i ja ne mogu da ostanem u tom odnosu. Po meni to je uglavnom iz razloga što mi negde ne verujemo da zaslužujemo ljubav, da smo vredni ljubavi. Znači, radom na tome da na ovim stvarima što sam navela već, vi polako učite da sve više i više volite sebe, da sve više i više znate kakav je to osjećaj ljubavi uopšte. Mnogi od nas uopšte ne znaju kako izgleda osjećaj ljubavi, a osjećaj ljubavi je toliko individualan da uopšte ne može da se opiše. Znači, morate da ga osjetite prema samom sebi da bi mogli da prepoznate kod drugog i da vam to bude to. Da ne bude ono kao da li je ovo moj životni partner ili nije, da li je ovo moja srodna duša ili nije, možda i nije. Neke stvari mi se ne sviđaju, pa ne znam. I ljudi su, najčešće se ljudi nalaze u takvoj situaciji
da negde stalno preispituje sebe da li je to to ili nije to to. Da ne bi bili u toj situaciji, znači onda radimo na tome, na ovome što sam rekla i na razvijanju, to je skroz to, na razvijanju svoje ljubavi prema samom sebi. Eto, to bi bilo to što se tiče ljubavnih ili partnerskih odnosa. Znači, nemojte da odustajete, nemojte da kako se kaže to na engleskom, je da don't settle for less, nemojte da pristajete na niže standarde, na nešto što vam ne odgovara, već radite na tome šta želite. Ok? Eto. Nadam se da će ovaj video da vam pomogne i do sledećeg videa sijajte kao zvezde, jer vi jeste zvezde svog života i učite da volite sebe. Ćao!